Borba za zdravu životnu sredinu, protiv korupcije i nasilja, protiv potencijalnih rudnika i privatizacije javne svojine, za uklanjanje divljih deponija, zamenu azbestnih cevi, vraćanje stanarima zgrada parking prostore, izgradnju autobuske stanice i staračkog doma, postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, postavljanje solarnih panela na javnim institucijama, prodaja svih luksuznih automobila čelnika, samo su neki od planova liste Pirot protiv nasilja. Nosilac ove izborne liste Darko Božić kaže da je prioritet izgradnja zgrade hitne medicinske pomoći. Ne kažem da je loše imati otvoreni i zatvoreni bazen. Treba da ga ima svaki grad. Ali jednostavno mi je zasmetalo kada je predsjednik dolazio, sada zadnji put, Vučić, pita je gospodina Vasića šta Pirotu najviše treba, misleći na hitnu pomoć. A gospodin Vasić je rekao tobog. Ja sad ne znam ovi silni radnici koji su otpušteni, kad se jutru probude i kad ne znaju kako da skrpe kraj s krajem, da li im je do spuštanja sa toboga, na toboga. Eto, to mi je zasmetalo i ne znam da li zbog toga nije govorio na njihovoj konvenciji. Ali po meni je tražiti od predsjednika tobogan umjesto zgradu, recimo, hitne pomoći ili starački dom, po meni nedopustivo. Autobuska stanica, znamo, već preko 20 godina se nalazi u baraci za privremeni smeštaj radnika. To od kad smo se rodili, mi, ja pamtim da je to baraka za privremeni smeštaj radnika koja je preuređena u autobusku stanicu. E sad, da to ne može da se reši za 20 godina, nego da se obećava neposredno pred izbore, to je po meni nedopustivo. A znamo da se po dokumentima 326.000 evra svake godine za održavanje osvetljanja daje. Pa zar nije moglo da se sredi do sada autobuska stanica? Eto, mi obećavamo da ćemo to rešiti sigurno. Nedopustivo je, kaže Božić, da se u centru grada voze kvadovi i ugrožava bezbednost dece i građana. Zalagaće se za veću podršku malim i srednjim preduzećima, sertifikovanoj zdravoj hrani, izgradnju fabrike vode i postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Sa državom je prioritet izmestiti, rekonstruisati i elektrifikovati pruge, istakao je Božić. Pozvao je građane, pre svega mlade, da izađu na glasanje 17. decembra. Pozivam sve one koji do sada nisu glasali da se pojave na glasanju, i da im poručim da ne glasaju za listu koju ja predstavljam. Ja ću glasati za listu koju ja predstavljam, pod rednim brojem 3, Pirot protiv nasilja. U tom trenutku kada su za paravanom, oni su gospodari situacije i sudbine Pirota. Videli su do sada šta je rađeno, ponuđeno im je šta ćemo raditi, u tih nekoliko sekundi neka glasaju po savesti. Eto, to je moj poziv njima. Izađite što više, neka bude viteška borba i neka pobedi najbolje. Seoske pokretne ambulante, uređenje kanala Rogoz, razvoj turizma i razvoj sela, još neki su od planova liste Pirot protiv nasilja.